Pozdrav svima, u ovom videu radimo piramidu. Pravilna četvorostrana piramida osnovne ivice dužine 12 cm ima površinu 384 cm kvadratnih. Kolika je zapremina piramide? Dakle, data nam je osnovna ivica koju obeležavamo sa A i data nam je površina 384 cm kvadratnih. Treba da odredimo zapreminu te piramide. Crtamo skicu, dakle u pitanju je pravilna četvorostrana piramida. Ona u osnovi ima kvadrat. Visina se nalazi u preseku dijagonala. Crtamo bočne ivice, njih obeležavamo sa S i možemo nacrtati jednu bočnu visinu koju obeležavamo sa H. Kad spojimo podnožje velike visine i bočne visine, dobit ćemo ovde ovaj dole deo koji predstavlja eru, odnosno polovinu stranice A, u ovom slučaju kod pravilne četvorostrane piramide. Dakle, pošto nam je data površina, ajmo da vidimo koja je formula za površinu. Dakle, piramida se sastoji iz baze i omotača, pa ćemo imati B plus M. Baza se izračunava kao površina kvadrata, s obzirom da imamo u osnovi kvadrat, onda će biti a na kvadrat. A nam je dato, pa možemo odmah bazu da nađemo, to je 12 na kvadrat, što je 144 cm kvadratnih. Što se tiče omotača, pošto imamo površinu sada i našli smo bazu, možemo omotač da nađemo uz pomoć ove formule. Dakle, površina je 384, je jednako 144 plus m. I odavde će m biti jednako 384 minus 144 i dobijemo da je omotač 240 cm kvadratnih. I sad ajmo da vidimo iz formule za omotač šta možemo da dobijemo. Kako ćemo dobiti omotač? Pa kad pogledamo ovu piramidu, vidimo da se omotač sastoji iz četiri ovakva trouglova. Dakle, ovaj trouglo ima osnovicu A, ovo su bočne ivice i imamo visinu H. Mi znamo da se površina trougla izračunava kao stranica puta odgovarajuća visina pa kroz 2. U ovom slučaju to bi bilo A puta H kroz 2, a s obzirom da imamo 4 takva trougla, moramo to da pomnožimo sa 4. 2 i 4 se skrati i onda je formula za površinu omotača kod četvorostrane piramide 2 puta A puta H. I odavde ćemo imati da je 240 jednako, dakle 240 će biti jednako 2 puta 12 puta H, odnosno 240 je jednako 2 puta 12 je 24 puta H i H će biti 240 podeljeno sa 24, odnosno ovde dobijemo da je to 10 cm. Dakle, sad smo dobili bočnu visinu, a nama treba obična visina zato što znamo da je formula za zapreminu B puta H pa kroz 3. Dakle, fali nam ta visina. E, sad posmatramo ovaj trougao ovde. Dakle, obeležit ću ga drugom bojom da vidite o kome se radi. Dakle, posmatramo ovaj trougao ovde. Znamo da ova visina ide uvek pod pravim uglom, pa ćemo koristiti Pitagorinu teoremu. Ovde je hipotenuza malo h, pa ćemo imati da je h na kvadrat jednako veliko h na kvadrat plus, rekli smo da je ovde deo u stvari polovina od stranice a, a pola, dakle plus a pola, pa sve to na kvadrat. H nam je 10, pa će biti da je 10 na kvadrat jednako h na kvadrat plus, a nam je dato u zadatku iznosi 12, 12 podeljeno sa 2 je 6, dakle imat ćemo 6 na kvadrat. I sad imamo da je 100 jednako veliko h na kvadrat plus 36
6. Odnosno, odavde imamo da je h na kvadrat jednako 100 minus 36. H na kvadrat će biti 64, a samo h će biti koren iz 64, odnosno h će biti 8 cm. I sad imamo visinu, dobili smo malo pre bazu i možemo da tražimo zapreminu. Pa će v biti jednako, dakle baza nam je 144 puta, h smo dobili da je 8, pa kroz 3. I odavde zapremina će biti jednako, 144, to je 1 i 4 je 5 i 4 je 9, dakle je deljivo sa 3, pa ćemo to skratiti sa 3. Ovde ostaje 1, a ovde će biti, mislim da je 48 i puta 8. I onda imamo da je zapremina jednako, 8 puta 8 je 64, 4 pišem, 6 pamtim, 4 puta 2 je 32 i 6, 38 cm kubnih. I ovim smo našli i zapreminu piramide. Kad radite zadatke sa piramidom, bitno je da crtate skicu, jer su vam potrebni ovi trouglovi koje dobijate kad nacrtate i kad obeležite sve visine i sve bočne ivice.